Od sada više ne morate sedati u kafić i naručivati piće ukoliko vam se ono ne pije, samo da biste proverili vaš e-mail ili da biste došli do neke informacije. Park od Plave fontane naredne dve godine bit će pokriven wireless internet mrežom koju ćete moći besplatno da koristite. Ovde u centru grada, upravo na najlepšem delu uz Plavu fontanu, naši pre svega mladi sugrađani mogu da koriste i svoje laptopove i svoje mobilne telefone, da se informišu, da čitaju svoje mailove i da budu jednom reči u komunikaciji sa svetom. Pre dve godine na ovom mestu je takođe bila postavljena internet mreža, što se pokazalo kao korisna stvar. Iz tog razloga ove godine internet mreža je vraćena, ali i unapređena. Nastavljamo saradnju sa gradom Suboticom i naravno na sledeće dve godine otvaramo ovaj internet park. Razlika u odnosu na prošlo otvaranje parka je što sad park radi sa internetom brzine do 21 megabit u sekundu. S obzirom na to da su obe strane najavile i dalju saradnju nakon završetka prioritetnih infrastrukturnih radova na Paliću, internet park trebalo bi da bude dostupan i u tom delu.